Treasury Deputy and Section. Ali je ovo sada prvi ciklus podrške u okviru programa. Sistema lokalne samouprave takođe su istovremeno usvojene prošle godine podrške, tako da je ideja da u stvari sa nekih 70 setova 12 meseci i ono što je sada važno jeste da pokreće se budžetski mentorstvo kroz sve faze svakog od ovih paketa podrške. Iz ovih 12 lokalnih samouprava koje su imale... O, malo, Miloše, Miloše. Ja pišem i levom i desnom, ja ću... Thank you.